za mene je danas značajan dan, 5. novembra 1978. godine na prvom učešću na svetskom prvenstvu osvojio sam bronzanu medalju u disciplini skif. I to mi je bilo izuzetno, to mi je faktički bilo faktički na početku moje ozbiljnije, da kažem, veslačke karijere. I eto, to je prva medalja koju sam ja osvojio. Uspio sam posle sa partnerom iz Dubrovskula, Pančićem, da osvojim dve medalje na olimpijskim igrama i ono što je nama obojici žao, da su to jedine olimpijske medalje za veslanje u srpskom veslanju. Tako da je to značajan dan za mene i posebno što je evo pre, da kažem, dva meseca, kada je dogovarano kada bi bila premijera ovog dokumentarnog filma, izabran ovaj datum, tako da mi je to posebno drago. Zlata je čamac koji sam ja prvi put dobio neposredno 5 dana pre prvomajske regate na Bledu 1978. godine. Posle 5 treninga u čamcu, u tom čamcu, ja sam na prvomajskoj regati bio prvi i tada je počeo moj uspon u disciplini skif. I odmah da vam kažem, pre 2 godine je čamac restauriran u Narodnom muzeju. Vraćen je u klub da ga doradimo, sad je kompletiran i mislim da će biti u okviru sobe sporta, naravno kad se proširi soba sporta, da će on biti u Narodnom muzeju. Recite nam jedan mali detalj, na Novom Zelandu sigurno odavde niste nosili čamac, u čemu ste veslali? Ja sam tamo veslao u pozemljenom čamcu i to je jedna od karakteristika moje karijere, da sam jedan od najvećih rezultata postigao u pozemljenom čamcu. Imao sam sreće da su Bugari poslali čamce, sve kompletno čamce na Novi Zeland, ali nisu poslali kasnije veslača skifistu. Ja sam dobio njihov čamac. Bitno je da je čamac bio firme Štemfli. To će se videti i u filmu, ta priča će biti ispričana i da je bio manje, nije bio za moju težinu, ali s obzirom da su bili uslovi, da je bila mirna voda, da ja sam mogao super da odveslam u njemu i pošto je ovaj prvi čamac dobio posle prvog nastupa ime Zlata, ja sam tamo na onom čamcu napisao Zlata 2 i eto, iz Zlata 2 je došlo do bronzane medalje. To je velika uspomena i velike su emocije. Zapravo na današnji dan, bilo je to 5. novembra 1978. godine, ja sam bio tada stalni dopisnik beogradskog sporta, javio mi se Milorad sa Novog Zelanda. On mi je tada poslao radosnu vest: Nikola, ja sam osvojio bronzanu medalju na svetskom prvenstvu. Ja sam bio tada na utakmici fudbalskog kluba Proleter i Jedinstva iz Bihaća. Ja tu utakmicu više nisam ni gledao. Ja sam se dohvatio prvog telefona, obavestio moju redakciju i javio tu vest. Ta vest se našla na prvoj strani beogradskog sporta, koji je tada išao u tiražu od 100.000 primjeraka. Pisalo je: bravo Milorade. Inače sam pre toga ja ispratio Milorada rečima takođe na jednoj stranici beogradskog sporta: sresno Milorade. Bila je to velika borba da Milorada dobije svoj čamac. Ja sam pratio danima tada jednog vrednog momka koji je svakodnevno trenirao. Evo, tada mu se posrećilo da dođe do tog velikog uspeha. Naravno, postoje sve poznata priča, 2 olimpijske medalje, mnogo dobrih rezultata, u svakom slučaju jedan sjajan čovjek i zaista je večeras biti posebno ponosan u gradu sportova, jer imati jednog ovakvog asa zasigurno je svetsko i veliko ime. Ideja je nastala spontano posle prvog filma koji se radilo Žensko lice sporta, da uradimo još nešto o sportu našeg grada. Izbor je bio, često puta sam to rekla, u pripremi težak i lak, težak zato što imamo jako mnogo olimpijaca, jako mnogo zasluženih sportista kojima to pripada priznanje, ali za mene je bilo nekako lako zato što sam Milorada Stanulova poznala dugi niz godina, zato što je Mile neko koji u sportu napravio rezultat koji do danas niko nije ponovio 40 godina. I u tom smislu mi je bilo to interesantno i jeste on jedan sportista za koji ja kažem da je lokal patriot u smislu što je imao priliku da ode iz naše grade, da se bavi sportom negde na drugom mestu. On to nikad nije uradio, sve medalje, svoj radni staž, sve ostavio ovom gradu.
znamo koliko ste nadljudski trenirali. Čuli smo i od vašeg trenera. Koji bi bio vaš savjet danas mladima? Pretpostavljam da uz sve treninge i napore ipak mora danas da se prati ta moderna oprema. Koji bi bio vaš savjet? Pa, da budu uporni u treningu. Znači, to je osnova svega. Može biti talenat 10-20%, znači samo trening. Ono što je sada, što ste spomenuli, savremeno opremu, to su pre svega ti veslački ergometri, znači to je trening na suvom, je sasvim drugačiji i to je specifična kondicija koja se posle lakše prenosi u ovaj čamac. Tako da, mislim da su na taj način izjednačeni uslovi treniranja u celom svetu i sada ovih godina nema dominantne nacije kao što je u moje vreme bilo da je DDR od 8 disciplina 8 zlatnih medalja osvajao, nego jednostavno je disperzija odličja na svetskim i evropskim prvenstvima i na olimpijskim igrama. Znači dalje važi boj i ne bije svjetlo oružje. Baš tako, nego srce junaka, to je uvek pravilo.